Dobrodošli u vanredno izdanje TV serijala Danas konferenc centra Dođite na stadion. Pre nego što počnemo, mislim da pre bilo kakvog intervjua i pre bilo kakvog objašnjenja zbog čega ovo vanredno izdanje, želimo da pogledate nešto što govori koliko se brzo stvari menjaju i koliko za nešto više od godinu dana život može da napravi zaokret od 180 stepeni. U septembru 2011. godine upoznao sam mog večerašnjeg gosta. Pre samo nekih 14 meseci Srbija je bila zemlja u kojoj se ime Miroslava Miškovića nije smelo pomenuti, u kome je vladala takva vrsta medijske cenzure da ovaj intervju iz koga ćete sada videti izvod niko nije smeo da objavi osim dnevnog lista Danas i SOS kanala i da je prosto bilo začuđujuće kako je ta kontrola uspela da dovede do toga da ovaj intervju objavljen u septembru prošle godine ne objavi niko. I ne samo da ne objavi, nego da se faktički cela država kao u onoj bajci o caru Trojanu i njegovim kozim ušima pretvara kao da ta intervju uopšte nije čula. Sada, 14 meseci kasnije, malo ko ne izgovara ime Miroslava Miškovića, malo ko ne diže svoj glas protiv tajkunskog zuluma i malo ko ima bilo kakvu dilemu da je ono što je rađeno u prethodnim godinama velika sramota i katastrofa. Ali ipak, pre bilo koga drugog, u vremenu kada je zaista to bilo opasno i teško, desio se intervju. Intervju koji je po mnogo čemu ostao upamćen u istoriji ovoga serijala koji sada u ovom vanrednom terminu emituje svoju 98. epizodu. Pogledajte sada izvod iz naše 58. epizode, izvod kojim ćemo otvoriti intervju sa našim današnjim gostom. Retko koji tajkun može da se uhvati za neki mali klub pa da ga privatizuje. Ili, a ovde je u pitanju bila recimo Crvena zvezda, ne znam kakva je situacija s Partizanom, ali očigledno da oni nisu imali dovoljno saznanja o tome na koji način bi trebalo to učiniti. Na slučaju Crvene zvezde je situacija toliko jasna da su, to je, čak i bio je taj pokušaj, to je celokupnoj sportskoj javnosti poznato, šta se desilo u Crvenoj zvezdi, na koji način su hteli ljudi da uplove u nju i da naprave od nje ono što su oni smatrali da treba da funkcioniše. I takav period je postao, ali već posle kratkog vremena, kad su videli da to ne mogu da urade, da to nije to kako su oni zamišljali, oni su jednostavno povukli. Odakle, bar u ovom trenutku su se primirili, ne znam kakva će situacija biti dalje, ostavili su klub na cedilu, zadužili je, bacili su krivicu na druge ljude, pokušali su da neke ljude koji su radili u tom klubu dovedu u takvu situaciju da maltene ne sme da se pojave više na ulicama. Mislim da u svemu tome nisu uspeli, da je narod to video, shvatio i da im to nije odobrio. Nema nikakvih problema da su ti ljudi dobronamerno hteli da pomognu Crnoj zvezdi, da se napravi jedna strategija, ali morali su da vode računa da nije isto voditi fudbalski klub i podizati neke zgrade, učestvovati u nekim drugim biznisima koje nemaju nikakve veze sa biznisu, koji nema nikakve veze sa fudbalom. Oni to nisu prepoznali i tako se završilo bar kad je Crvena zvezda u pitanju. A moglo je sve da bude drugačije. Moglo je sve da bude drugačije, da je to bio jedan korektni odnos, da tu nije bilo ljubomore, zavisti, ni podaštavanja i da ta moć koju su oni posjedovali nije trebala bude manifestovana na način na koji je manifestovana kad je Crvena zvezda u pitanju. Dakle, 14 meseci kasnije, veliko mi je zadovoljstvo da predstavim našeg današnjeg gosta koji je sada predsjednik radne grupe koja treba da sanira
ove posljedice koje su ostale iza ovoga o čemu smo sada pričali. Gospodine Džajiću, dobrodošli, dođite na stadion. Hvala lepo. Ajmo sad ovako, mi smo ovo dogovorili pre 14 mjeseci, je li tako? Da. Znači da prvi intervju kada bude završena ova saga sa montiranim procesom bude intervju za nas i možemo malo sad za početak da se vratimo tih 14 mjeseci nazad. U kakvoj atmosferi je to prošlo i u kakvoj ledenoj cenzuri je bio rađen i emitovan taj prvi intervju? Pa znate šta, pre svega ja sam vam rekao pre 14 mjeseci i drago mi je da je ovo moj prvi intervju pred TV kamerama i drago mi je upravo što to činim SOS-u koji je za ovih 5 godina moga progona kroz određene medije. Ja sam tada rekao, obećao i to činim sa velikim zadovoljstvom da upravo vama dam ovaj prvi intervju. Kako je bilo ovo sve vreme, mi ćemo svakako razgovarati o tome. Naravno da nije bilo lako, bilo je jako teško, ali mislim da sam to izneo na jedan, ne samo ja, nego i moja porodica. Mislim da smo to uradili na najbolji mogući način, dostojanstveno. Mi sami znamo šta smo preživljavali sve ovo vreme, ali znate kako, iz takvih teških trenutaka kada doživite ovo što sam sada ja doživeo, onda se nekako na neki način osjećate i kao pobednik. Mene jedino što zabrinjava u ovom trenutku, ni sam ne znam koliko je to delovalo na moje zdravlje. Ne bih volio da tu budu neke posljedice, a sve drugo spada u život. Život jeste i lak i težak i ne priželjam samo to ja, nego svaki čovjek ima i lepih i teških trenutaka. Meni je samo krivo što se sve ovo odigralo, što je trajalo 5 godina i ja ne mogu da preko toga svega pređem tek tako. Ja znam šta nosim u sebi, to ću i dalje nositi, pokušat ću da se sada okrenem nekim drugim stvarima, lepšim stvarima, nadam se da će tako i biti, a o nekim ljudima sva je sreća što nije veliki broj koji su sve to spakovali, učinili mi, o njima će govoriti vreme, o njima će govoriti narod, o njima će govoriti budući dani. I mislim da se sad jedno od tih šaljivih igara sudbine dešava, da sada neko čije ime nije smelo da se izgovori pre 14 mjeseci, sada ga izgovara svako. Ali ono što meni sada jeste jako bitno, to je nešto što je naš gost u prethodnoj epizodi, profesor Milovan Stanišić, pokazao i što mislim da je zaista krucijalno, a to je činjenica da su u procesu provere čitave dokumentacije se došlo do toga da mi nemamo sad svedoke ili tako nešto, nego falsifikovane dokumente koji su bili, dakle, spakovani tako da izvodi neki iz komercijalne banke i tome slično budu takvi da okrive vas. I da se i ova abolicija i tome slično, kada se pogleda ko tu više dobija, da li vi ili ti koji su to vodili, nekako se u javnosti čak stiče utisak da to maltene gotovo veća usluga ovim ljudima koji su vodili taj proces, jer taj proces je na kraju bi doveo do zakonske obaveze da se utvrdi krivična odgovornost onoga koji je pravio te falsifikate. Znate šta, samo moramo tu razdvojiti dve stvari. Prvo, ko je vodio i kome je bila želja i ko su ti ljudi u tom trenutku koji su vodili i ove ljude koji su sada na vlasti. Jasno, da. Mislim da tu treba da napravimo razliku. Ja vrlo dobro znam šta pričam i ta razlika je očigledna od pre nekoliko dana, ko je stajao iza tog mog procesa, koja garnitura ljudi i upravo ovaj jedan čin za koji sam se ja borio do zadnjeg trenutka. Ja sam bio na 19 ročišta. Nikome nije okrivio nikada. Ja sam uporno govorio o svemu tome, ali govorio sam i pre 6-7 mjeseci i pre 14 mjeseci kada smo razgovarali, malo je to ko hteo da prihvati. Ali ja sam dokumentaciju potpuno pripremio, sve se zna, imao sam izuzetnu podršku u mom advokatskom timu i u još jednom čovjeku čije ime neću ovdje da pominjem, koji mi je mnogo pomogao, ali to mi je čovjek iz moje uže porodice, prema tome nećemo njega pominjati, a sam mu veoma zahvalan.
I ovaj, a drago mi je bilo što je vaš gost u prethodnoj emisiji bio čovjek koji vam je sve to rekao. Ako neko sumnja u to, neka pita gospodina Stanišića, eksperta za sve to. Ono što sam pričao, što sam tražio, što sam kopao po dokumentaciji i što sam doživeo ovo, gospodin Stanišić je sve objasnio. Ako neko ne veruje u to, neka pita one koji su nadležni za to. Prema tome, ja bih svakako izašao iz ove situacije kao pobednik, ali moram da odam i ovom prilikom zahvalnost i predsjedniku Nikoliću, koji je shvatio i verovao u ono što sam ja pričao, a to je da sam nevin i da sam bez ikakvog razloga propatio ovih 5 godina na način na koji samo ja to znam i moja porodica. Kada se vratimo taj sam sudski proces, mislim, naslov tog intervjua koji smo mi objavili u septembru prošle godine bio je "Tajkuni me hapšenjem sklonili iz fudbala", jel? Znači, mi smo imali situaciju da se taj proces i prolongirao na jednu potpuno neprirodnu dužinu, da bi taj sam proces bio izgovor za to da ste vi nepodobni za povratak bilo gde. Ja sam lično imao priliku da svedočim činjenici da je Fudbalski savez ozbiljno hteo da vas uključi pre možda nekih 6, 7, 8 meseci i da je tada opet iz državnih krugova stiglo crveno svetlo za tako nešto. Dakle, taj sam sudski proces je poslužio kao izgovor, kao neki legalistički izgovor za to da oni vas u stvari sklone na 5 godina i da vi sada dođete na čelo radne grupe koja kao da je radna grupa za Hirošimu, a ne radna grupa za fudbalski klub Crvena zvezda. Da li vidite da u tome svemu također postoji neka vrsta, da kažemo, smišljenog plana, da mi to produžimo do unedogled dok mi ne uništimo taj klub, da vi kad dođete sad možete da plačete nad njim koliko je zadužen? Znate šta, sigurno ste u pravu. Ja sam u nekim momentima, ja već 8 godina nisam u fudbalu. Naravno da pratim fudbal, jer šta bi drugo radio nego da pratim fudbal, ono što u suštini najviše volim na svetu. Jer to je moja bila profesija, mislim, što se tog dela tiče. Naravno da ima ljudi neke stvari koje više volim od toga. Ali ovaj, činjenica je da sam u raznim situacijama, ja sam bio kandidat da se vratim, pogotovo to u Fudbalski savez Jugoslavije, i činjenica je da mi to nisu dozvoljavali. Sa izgovorom da se vodi sudski proces protiv mene. Iako je rukovodstvo saveza javno o tome čak govorio, predsjednik Karadžić i tako dalje, oni su svi u suštini čak javno tražili takvu neku vrstu priče. I onda je došlo iz države, ne. Znate šta, tu ja moram da se malo ogradim i kad govori gospodin Karadžić, ali evo, pod uslovom da verujemo u to, ali ako je to bila želja od njega, on je morao da neko konsultuje nekog iz politike. I taj deo političkih struktura, moćnih i ovo, on je rekao ne dolazi u obzir. Ja to pretpostavljam da je tako, nemam za to garancije, ali što bi ja Karadžiću smetao ili bilo kom, recimo u Crvenoj zvezdi? Naravno, mislim da bi to samo bilo pozitivno naravno. I za fudbal, ja bar tako mislim, ali mislim da su određeni grupa ljudi, moćnih ljudi, jasno, koji su verovatno, van sporta. Znate kako, to ne treba mnogo, to se došapne, bez obzira što mediji kažu trebalo bi, bilo bi dobro, bilo bi to u redu, niko se ne bi bunio, ali imate vi ljudi koji kažu, ne, skloni ga dalje. I kao kad sam hapšen, kad se neko interesuje za mene, onda su ljudi koji su to uradili rekli, ne diraju to, molim vas, to je. Kao kad bi stavili ruku u zmijarnike, tako su oni tako predstavili i moj slučaj. Jasno, stavljanje ruke u zmijarnike je bilo i pisanje na tu temu u to vreme. Htio sam da vas pitam sada, znači, da možda podelimo sa našim gledalcima genezu tog celog sukoba koji je počeo, koji je tinjao i koji je na kraju eksplodirao sa tim vašim hapšenjem. Kako ste se vi upoznali sa tom porodicom koja je tu došla? Jeste znate vi lično sa gospodinom Miškovićem? Jel? Da. Kako je počeo taj uopšte odnos? Ne, znate šta, ja sad u ovom prilikom ne želim da upirem ni na kog prstom, jer znate, jer jednostavno ja sam vam rekao, sa ovom vašom emisijom ja ću staviti tačku na pričanje o tome šta je bilo i kako je bilo, ali obzirom sam uzeo obavezu kada sam to rekao u vašem intervju, a pogotovo na sve to koliko je
korektan SOS kanal bio za ovih 5 godina, apsolutno mi sam sa zadovoljstvom došao u vašu emisiju, ali više dalje priče o tome neću, verujte mi, neću na tu temu pričati ni sa kim. Jesam, poznao sam gospodina Miškovića, upoznao sam ga, vidio sam se sa njim 2-3 puta i ne bih dalje širio nikakvu priču više o svemu tome. Jasno. Imamo sada rezultat. Mi smo, dakle, dobili što smo dobili, pravna država je radila svoje, jel tako, i tome slično. Sad dolazimo u 2012. godinu, gde ova vaša funkcija je, kao što rekao, više kao funkcija predsjednika radne grupe za Hirošimu nego radne grupe za Crvenu zvezdu. Kad su oni ušli u te financije, naravno da se to dešavalo i ostatku privrede, ali ovo sad je verovatno nešto što mnogo više boli, mnogo veći broj ljudi, jer je u pitanju jedan od najvećih klubova u ovom delu Evrope. Kako se vi sad osjećate? Znate šta, ja, kod mene nikad nije bilo sporno, to je bilo i slučaj pre godinu dana, kada je Crvena zvezda bila zainteresovana da se ja vratim. I bilo je to svakako određenih ljudi koji su to želeli. Ali opet mislim da je neko iz politike rekao, ne, stanite. Ja sam to primetio po tim ljudima koji su bili, nemam ništa protiv, ne verujem, sigurno Lukić nije bio protiv toga da ja dođem i da pomognem. I još neki ljudi nisu bili, ne mogu da ga... Ali neko je rekao, pa čekajte, stanite, pa to još nije gotovo i ovo. I jednostavno ja sam to primetio i onda jednostavno sam se povukao iz svega toga, nisam želeo nikog da napadam i da okrivljam. Sada me pitate za ovu radna grupa koja stoji iz ovog projekta. Ona je došla iz sticajem okolnosti, jer je Crvena zvezda izgubila u zadnje vreme dve veoma bitne utakmice. Večiti rival i najveći konkurent Crvenoj zvezdi na ovim prostorima je svakako Partizan, to je bilo 8 bodova. I onda na poziv određenih gospodina Vučića, koji je, ne treba to kriti, veliki zvezdaš, oformljena je ta jedna komisija. To su ljudi iz raznih struktura, to su ljudi eksperti, i svakako da Dragan Džajić nije došao da spasava Crvenu zvezdu kad su u pitanju financija, ali ja taj deo nisam radio nikad, ni kad sam bio predsjednik u Crvenoj zvezdi, neću ih raditi ni sada, jer u ovoj grupi ljudi postoje mnogo bolji eksperti nego što sam to ja. Ja sam tu, ako eventualno u ovom periodu od 1-2 dana koliko ćemo da traje ova rada grupa do izbora novog predsjednika i novog rukovodstva, ja ću tu da pokušam da pomognem u tom sportskom delu. I već u toj radnoj grupi ili radna komisija, navodno je pravi izraz, treba da se podele zaduženje, i to je već učinjeno. Mi smo imali do sada 2-3 sastanka, imat ćemo i u ponedeljak sastanak i u toku iduće nedelje još nekoliko sastanka, i to su ovi ljudi koji zaista pripadaju samom vrhu, ljudi iz sfere koja može da doprinese Crvenoj zvezdi. U kojoj meri može da se smanji taj dug, u kojoj meri može da se pomogne, vreme će pokazati. Meni, kao čoveku koji je uvek pripadao samom fudbalu, bilo bi mi jako drago da ovaj period za koji sam se sada prihvatio da učinim nešto za Crvenu zvezdu je taj da, evo, Crvena zvezda ostane u trci za titulu sa Partizanom, da na neki način psihološki, ako može da se pomogne i treneru Jankoviću i igračima, eto, ja u tome svemu za sada vidim svoju ulogu. Zbog čega sam hteo da govorim baš o tim ekonomskim brojkama? U ovom intervju koji smo mi emitovali pre 14 meseci, također vi ste pomenuli da ste u trenutku kad ste napuštali Crvenu zvezdu, da je dug bio 1 milion evra, da ste imali nekakvih 3 miliona koji ste odabrali da ne povučete, a da je u igračkom kadru vrednost bila 40 miliona evra. Dakle, to niste vi procenili, nego je to vrednost za koju su ti igrači prodati. Mi imamo sada jednu zaista zanimljivu situaciju, mi imamo sad dugove koji su narasli na 50 i nešto, ili skoro 60 miliona evra. I možda je zaista za komentar ta cela priča. Vi ste ipak bili 4-5 godina predsednik kluba i odgovarali ste između ostalog i za te financije. Kako ste vi uspevali da održite financije na plus 40, a da za nekih 5-6 godina neko to sunovrati, malte ne, sa tih plus 40 na minus, znači skoro 100 miliona evra je razlika između trenutka kad ste vi uhapšeni zbog pronevera, jeli,
do ovih sada situacija u kojoj zaista, koliko god vi želeli da odvojite sportski od ekonomskog dela, mislim, vidite i sami da je to prosto strašno. Da. Kako ste vi uspevali da kao predsednik Crvene zvezde držite financije u zelenom i da li je moguće da neko to, tako to gurne za tako kratak period? Pa znate šta, ja ne znam šta bih mogao da vam dodam. Sve ovo što ste vi rekli je apsolutno tačno. Sve ovo, da se na ovo prvo vaše izlaganje u vezi mog odlaska, ja to stalno potenciram, to mi je stalno bilo stalo da kažem narodu, da kažem negde svetu koji će da to vidi, koji će da čuje. Retko ko je hteo i da prenosi. Ja sam uporno sam govorio u momentu kad sam odlazio 1. oktobra, kada sam otišao. Bio je dug u kredit ili šta je bilo, negde oko 1.200.000. I ja, mi smo mogli da uzmemo još 3 miliona evra od transfera Vidića. Međutim, u klubu su rekli, ne treba, bolje da ide to za iduću godinu. I sami znate da je ostao pre svega dobar tim. Mladi igrači koji su potpisali ugovore na nekoliko godina još, to celova generacija od koje je Crvena zvezda posle prodala. I to znači da je bila vrednost oko 40 miliona eura. Znači, ni to nije bio minus, nego plus. I još jedna stvar, od momenta kad sam ja otišao, Crvena zvezda u jednom periodu podigla jedan kredit, ali ja više nisam bio u klubu, niti okrivljujem te ljude. Sad kažete da je taj dug narastao toliko koliko jeste. Znate šta, ne mogu ja da okrivljujem ovde nikoga. Niti sam došao u ovu emisiju da upirem nekog na prstom. Ja ne znam, stvarno, svako treba da odgovara za svoj rad. I znate, sigurno da je bilo poteškoća. I ova sadašnja uprava koja je bila, ona je nešto nasledila od druge. I znate, tako da je to sad sve pitanje koje muči. Koji neko sad drugi treba da se bavi, naravno. Jer, zašto ja vas to pitam? Ako ste vi koji niste ostavili nikakav dug, da, masakrirani 5 godina, da, ja postavljam principijelno pitanje, ne pozivajući da se bilo ko u kavezu privodi. Gospodine Željko, ja sam masakriran zbog određenih ljudi, nisam ja masakriran zbog duga. Ja to sam pokazao i ovaj ceo sudski spor koji se vodi oko mene. Ja sam od određene grupe ljudi bio, verovatno je bilo kad ima dosta nam i tog Džajića i ovo, ajde, pusti ovo. Znači, i drugi ljudi su mislili, mogu više da urade. Ja, jedino što se ja nisam bunio i kad sam odlazio iz zvezde, ja sam na prvi zvižduk publike otišao iz Crvene zvezde. I rekao sam, nemojte zbog mene da se svađate, neću da delim publiku na one koje vole Džajića i koje ne vole Džajića. Crvena zvezda je iznad mene, iznad svih. Crvena zvezda pripada ovom narodu, pripada ovoj publici koja je voli i podržava. I uvek treba dođu neki drugi ljudi koji mogu da vode i uspešno i sportski deo i finansijski deo. Ja za sebe nikad nisam smatrao, ja sam taj, sve se vrti oko mene, ja sam Bogom dan da moram da sedim u Crvenoj zvezdi, da sam ja taj čovjek koji mogu sve da učinim. Ne, nikad o sebi tako nisam mislio. Ja sam to radio kako sam radio. Neko je zadovoljan, neko je manje zadovoljan, neko vas voli, neko vas ne voli. Ja sam to sve tako prihvatio. Mene su pokazale druge stvari kao čovjeka, kao sportistu i to na kraju, evo, posle tih 5 godina borbe sa tim ajkulama, ipak na neki način osjećam jedno veliko zadovoljstvo, jer mislim da sam u suštini pobedio, da sam moralni pobednik, a o svemu ovom što govorim, činjenica da sam ja čovjek koji se kretao svuda, nikad mi niko nije prebacio, ništa nije mi dobacio, naprotiv, napadali su sve ovo o čemu mi sada pričamo. Drago mi je da smo sada došli do jedne komparacije koja je vrlo bitna. Mi smo došli u situaciju, jedan od gostiju u našoj prethodnim emisijama bio je Žarko Zečević, koga sam isto pitao kako je bilo moguće, da li je Partizanu recimo bio blokiran račun ikada i tome slično, i došli smo do izveštaja da čak i za vreme bombardovanja, čak i za vreme ono 92. 93. hiperinflacije, da to nije bilo tako. Ispostavilo se onda pitanje, vi ste isto dugo bili i u tim vremenima na čelu Zvezde, kako je to moguće da mi sada imamo i Zvezdu i Partizan i ceo klubski fudbal u tako katastrofalnom infrastrukturnom i ekonomskom stanju da maltene sad sa setom gledamo na 92. godinu, 3., 4., 5. i da to ispadoše vremena u kojima je sport i fudbal bolje stajao nego sada. Jel imate li neko logično objašnjenje o čemu se tu radi? Pa znate kako, ja sam, verujte mi,
ja sam toliko bio okupiran, prvo kada sam otišao iz Crvene zvezde pre 8 godina, hteo sam malo da se odmorim, čak i nisam ni dolazio na utakmice. Posle mi se desilo ovo sve i jednostavno nisam bio u toj situaciji da baš toliko detalje pratim i neka zbivanja koja se dešavala u klubu. Ali svakako da je činjenica da ranije kad je isto je bila teška situacija, da nije bilo to sve tako. Sve to lakše je bilo, sve to drugačije je bilo. Verujte, mi smo jako vodili računa koji igrač dolazi u klub, koji igrač ima svoju određenu cenu. Prvo smo vodili računa da odgovori interesima Crvene zvezde. Jer ne možete, sad je dobro, ako neko kaže, evo imamo igrača za prodaju, to kaže, evo pa možemo da ga prodamo za toliko i toliko. Mislim, a šta će ovaj narod, juče dođe 45.000 ljudi, znate koliko? To je veliki broj ljudi. U ovaj srpski fudbal takav kakav jeste. To je strašan uspjeh. Pa ne možete, kako možete, jedno bežite sa stadiona ako nemate neke rezultate. A to, znate kako, o tome mora se voditi računa, oni, razumete, to je, za mene je to neshvatljivo, jer mi uvek smo vodili računa, recimo, da će da ode Vidić pa da uzmete nekog drugog, ili ako ode Njeguš, da će da dođe Marković da možda ga zameni. Uvek smo tome vodili računa, a opet da ne povredite taj deo publike koji dolazi, koji nije bio uvek sa odobrenjem govorio o tome da treba igrač da se proda. Sad on, verovatno i oni vide, pa mora da pa evo, toliki su dugovi ili takvi su dugovi, da jednostavno tako mora. Ja ne znam u kojoj meri može to sve da egzistira tako. Ja zaista ne znam, evo ja vam kažem, od pre 3 dana, 4 sam tu. Jasno, da. Znači, to je meni ovako vrlo zanimljivo. I sad, jedna od stvari vezanih za vaš uopšte profil jeste činjenica da ste vi takođe bili na čelu Crvene zvezde u vreme rata. Je li tako? Vi ste bili Zvezdin najveći uspeh, nažalost poklopio se sa početkom rata u Jugoslaviji i tome slično. Odnos između Partizana i Zvezde tokom ratova, tokom ne znam šta, sankcija, gde je društveno stanje bilo mnogo gore, složit ćete se, nisu bili na takvom ratnom nivou na kome su bili u prethodnih nekoliko godina. Gde smo mi tu došli do mržnje kao između Srba i Hrvata, mislim, na 93. Jedna od vrlo važnih stvari jeste i taj vaš profil ličnosti koji jednostavno i da s druge strane je bio Ćurković i mislim jednostavno valjda je taj neki karakter bio takav ljudi na čelu da uz sav taj rivalitet koji nije bio sladak ni tada, nikada nije bilo ovakve mržnje kakva sada postoji. Koliko vi vidite, mislim, moja ovako lična procena kao nekoga koji je partizanovac i zbog čega sam stvarno želeo svim srcem da pomognem, upravo taj, da ne vidim ko bi drugi imao autoritet da pomogne da se taj, mislim, jednostavno neverovatni stepen mržnje i agresije svede u neke normalne mere. Znate šta, ja sam uvek za određenu vrstu fair playa, ali moraju ljudi voditi računa šta izjavljuju iz jednog i iz drugog tabora. Jer to je, mnogo je to opasno, mnogo je to gadno i onda se to prenosi na tribine. Tako da s te strane, ako neko kaže neću da jedem crveni paradajz, jer me posjeća na crvenu zvezdu. Jeste. Ili obrnuto u nekom drugom slučaju. Mislim da to ne treba. Ja sam imao filozofiju ako mogu Partizana da pobedim na terenu, recimo. To je satisfakcija za mene. Sve druge priče, bilo šta okolo, mi možemo da se nadmudrujemo preko medija, da govorimo jedni za druge, bilo šta. Generalno, pa nismo mi iz nekog plemena, ne znam kog tamo, da nećete sednete s predsjednikom kluba i da popijete kafu ili i da odete sa njim na večeru klubski ili da sednete jedne pored drugog da gledate utakmicu. Ja to ne razumem to. Ja zaista to ne razumem. Ali na terenu, kao što je recimo s jednoj utakmica bila, prštalo je na sve strane, igralo se muški, pobedila je Crvena zvezda, jel tako, nema veze. Naravno da mi je drago, ali taj rivalitet na terenu, da, ali ovako, neka mržnja, jo, vi možda ne volite nekoga, ali ipak morate uvažiti nekog predsjednika ili direktora kluba ili nekog iz neke operative, pa da neke stvari možete da dogovarate ovako, ali na terenu treba da pršti kao što je sinoć bilo. Jeste. Ja sam također, evo sinoć smo bili na utakmici toj zajedno i nešto što je bio utisak da uprkos svom tom masakru, uprkos svemu tome što se desilo u ovih proteklih godina i u Partizanu
i u Zvezdi, pošto je to ista grupa ljudi, pošto je to isti plan, pošto tu nema nikakve razlike, onaj broj ljudi juče, ja sam, nažalost, da kažem, bio na toj strani koja je juče tugovala, ali cela priča nema veze. To je stvarno bio praznik fudbala, da vidite 45.000 ljudi, da budete spakovan jedan stadion, onako krcat, znači da, šta, ja postavljam sad samo pitanje, kad bi imali normalnu infrastrukturu, kad bi imali ekonomski održiv model, pa to se uopšte ne postavlja pitanje da li bi bilo ko mogao da napravi industriju od Zvezde i Partizane. Vi ste naravno učinili puno na tome i insistirate na tome i to bi zaista bila lepa stvar. Jer vi ne možete da kažete, videli ste i juče, videli ste koliko narodu malo treba da dođe na stadion. Pa lepo bi bilo da postoje lepi stadioni. Pa mora da bude obaveza, recimo, dobro, Crvena Zvezda ima taj stadion i on treba da se obnavlja, možda bude još lepši i u redu. Partizan treba da povede računa sa i ove manja ova mesta. I znate, treba da ima nešto da se narod stvarno osjeća onako udobno da dođe na stadion, još ako se poboljša i kvalitet te lige, ali mora se raditi na tome. Ja znam, ja pratim vaše emisije, vidim koliko vi bazirate sve svoje emisije usmereni ste na jednu takvu, što je veoma pohvalno i što je veoma lepo, ali znate kako? Mi možemo da pričamo ovde koliko god hoćemo, a to ovu vašu emisiju mora da prati oni drugi ljudi koji su u klubovima. Ja ne mogu da bude samo da se svede na to, na goli, šta smo radili u ovoj sredi ili ovoj suboti. Znači, da polazi vreme, mora malo napred da se gleda. E, sad zato to sam vas pitao, zato što ste vi sad predsednik radne grupe. Žarko Zečević je rekao da je 2006. godine takođe Crvena Zvezda i Partizan, vi ste tada bili u rukovodstvu Crvene Zvezde, da su zajedno radili na tom regulacionom planu autokomande za oba stadiona. Je li tako? Da su oba kluba radili na pripremi te papirologije za uređenje. To ste sa gospodinom Zečevićem. Gospodin Zečević kaže da su oba kluba zajedno, pošto je taj urbanistički plan trebao da reguliše i Zvezdu i Partizan zajedno, da je to faktički nakon dvogodišnje neke procedure 2006. bilo gotovo. Da. Vi ste videli, mi smo kroz ove naše konferencije dovodili različite investitore, od Portugalaca pa do Britanaca i tome slično. Da li vi vidite da bi možda upravo neki investitor ili neka vrsta javno-privatnog partnerstva kad je reč o gradnji novog stadiona Crvene Zvezde mogla biti ne samo način da se unapredi Zvezdina infrastruktura, nego ako ne svi problemi, jedan značajan deo finansijskih problema Crvene Zvezde da se reše i to na duži rok? Pa znate šta, obzirom na ovu sad situaciju koja je i na ovo angažovanje sadašnjih ljudi koji žele dobro Crvenoj Zvezdi, a verujte mi da ti ljudi nemaju ništa protiv nikad je Partizan u pitanju, bar oni koji mogu da odluče više od nas, drugih ljudi koji smo tu u klubu, da od njih puno zavisi u kojoj meri, a mislim da postoji šansa za tako nešto. Jer država Srbija neće svakako dozvoliti da ni Crvena Zvezda, ni Partizan, ne treba se ljutiti drugi klubovi, i njima treba se pomoći i za njih treba učiniti u granicama svojih mogućnosti i onoliko koliko oni predstavljaju za srpski fudbal, treba se uvek iznaći neko rešenje i pomoći se onoliko koliko se može. Ali obzirom da su Crvena Zvezda i Partizan dva kluba koji naravno treba u perspektivi da igraju češće u Evropi, da igraju više u Evropi, onda mislim da će i država učiniti sa svoje strane da omogući tim investitorima da mogu da investitorima i da pronađe te investitore. Ali to je sad za tu vrstu i eksperte te vrste, jer znate, tu oni daleko bolje znaju od mene. Jasno. Ali se slažem sa vama. Kad kažemo nešto vezano za taj sportski vaš aspekt, koncept multifunkcionalnih sportskih objekata je nešto što je vrlo bitno, jer on ima veze sa sportskim aspektom. O tome je gospodin Zečević govorio u prošloj u našem intervju, da kada bi Crvena Zvezda i Partizan kroz prihode od tih svojih stadiona godišnje imali između 5 i 8 miliona evra. Da. Od izdavanja poslovnog prostora, od prihoda od shopping centra, od prihoda od hotela, od prihoda od VIP loža i tome slično. Pa bi trebali da namaknu 30% budžeta. Da. Da li bi oni morali da prodaju igrače tom dinamikom kojom sad prodaju? Ne, svako. Pa znate kako, ja sad na ovom sastanku ove komisije ili radne grupe, kako god hoćete ih nazovite, neke
proračun je da treba za život jednog kluba treba oko 10 miliona eura. Do 12. Mislim da nije to cifra koja ne može se obezbediti. Na bilo koji način. I znate, tako da, obzirom da smo mi mala zemlja, da smo Srbija, a da trebamo da iskoristimo neki talenat koji još uvijek postoji u ovoj zemlji kad su fudbaleri u pitanju, mislim da će, da bi trebalo da se vodi o tome računa, da to nije nešto nemoguće i da će svi oni koji iskreno vole ovaj sport učiniti sve da tako i bude. A naravno, i oni koji budu upravljali klubom moraju o tome povesti računa, jer mislim da to nije nemoguća misija, da je to vrlo ostvarljivo, vrlo moguće. Problem je sad u Crvenoj zvezdi što je, su se nagomili tako dugo i veliki, jer znate, sad ja s ovog mjesta neću niti želim bilo kog da okrivljujem ovdje, jer to traje to već neko drugi treba da 7-8 godina i nisam došao u ovu emisiju da napadam nikog, naprotiv, previd nekoga ako mogu da odbranim nego da napadnem, jer znam da nije lako raditi u klubovima i pogotovo u ovoj sada situaciji, ali bilo bi vrlo lepo i ovo što vi propagirate u ovoj vašoj emisiji, bilo bi lepo da svi imaju te stadione, da imaju, da zarađuju na taj način, onda pomoć države ne bi bila potrebna, neophodna u toj meri, onda i sama država ako stane uz nekoga, kaže, pošto svi imaju neke probleme, onda morate svima na neki način da jeste. Tako da to izaziva razne komentare. Dolazimo i do te uloge politike u sportu. Vi ste, opet kažem, bili u vremenu kada je politika bila veća od života, predsjednik Crvene zvezde, u vremenu kada su bili 9. mart, kad su trajale demonstracije po 2 mjeseca u Beogradu, kad su stotine hiljada ljudi protestovali na ovaj ili onaj način, stiče se utisak danas da je prisustvo političara u upravnim odborima i uticaj politike. Oni su sad počeli da pominju, kad se desilo formiranje ove radne grupe, da Srbija može da ima problem sa FIFA, sa menjanjem, zbog mešanja politike u sport. A mi ako pogledamo, mislim, 2 predstavnika Partizana i Zvezde u Fudbalskom savezu kao potpredsjednici su funkcioneri jedne političke stranke, gospodin Rakić i gospodin Odalović iz Partizana. Razumete, znači mi smo došli do upliva politike s jedne strane, kakav je, mislim, bez presedana, a s druge strane imamo stanje u klubovima koje nikad nije bilo gore. Da li mislite da možda je ključna promjena ovo što smo sada govorili, da političari umjesto sedenja u upravnim odborima stave se u funkciju da stvore okvir privatnim investitorima i da možda gospodin Vučić ili neko drugi da sebi za cilj, ne da pomogne Crvenoj zvezdi tako što će otpisati poreske dugove, nego da pomogne Crvenoj zvezdi i Partizanu tako što će stvoriti najzad okvir da privatni investitori mogu da investiraju. Pa ja mislim upravo kada ste pomenuli gospodina Vučića da on tako razmišlja. A ovo što ste rekli za političare, da li bi trebali ili ne, bilo je ranije političara u klubu. Ako bi postoji neki političar u klubu, znate, onda on može i trebalo bi da pomogne, pošto on to zna ko bi mogao i na koji način, više sa poznanstvom nekih ljudi iz određenih struktura koji bi eventualno mogli da pomognu klubovima. Nažalost, kod nas se odmah kaže, evo dobro, Vučić navija za Zvezdu, a Dačić za Partizan, i tu se pravi taj rivalitet, rivalitet, i onda znate kako, šta se god desi, onda prebacujete krivicu na te ljude. Ne, mislim, ja lično nemam ništa da neki političar bude, u klubu, samo ako ima dobru namjeru i ako može sa svojim ucem i autoritetom da pomogne tom klubu, a ne samo da se vodi ovako na papiru. Kad je reč o učešću klubova u celoj ovoj, da kažemo, situaciji, nešto što sam hteo da vas pitam tiče se direktno sporta i tiče se direktno Crvene zvezde. Za razliku od Kupa šampiona 1991. kada se, ispravit ćete me ako nisam u pravu, sa 4 kruga i peti krug je bio finale. Mi sada imamo jedan dramatično promenjen fudbal klubski uopšte, u kome je sam ulazak u grupnu fazu Lige šampiona podignut na neku lestvicu koja je prosto zastrašujuća. I da možda najveći izazov
iz moje perspektive nije samo financijska situacija Crvene zvezde, nego i činjenica da taj njen koeficijent uz ovaj nesrećni poraz od Bordoa, koji je bio možda zadnja šansa da se stvarno prođe, može da dovede Crvenu zvezdu u situaciju da sportski bude u jako teškoj poziciji prilikom, recimo, izvlačenja za sljedeće Evrokupove i tome slično. Koliko vi vidite, vi ste ipak čovjek iz sporta, da ovaj tim koji je juče dobio ili uopšte može da bude pripremljen makar za taj letnji sljedeći period da proba da probije tu čaroliju i da najzad neke pare i po tom osnovu Crvena zvezda dobije. Jer kako god mi hteli da pobegnemo od para, čak i sportski rezultati sada u sadašnjim UEFA takmičenjima znače neke milione evra i koji bi bili možda najelegantniji način da se dugovanja smanje. Vidite li vi mogućnost da, mislim, razumete, kogod bio šampion do kraja, da Crvena zvezda sa ovih 5 godina bez bodova, faktički ozbiljnih, može imati tim koji bi mogao da i po tom osnovu napravi neke pare? Pa evo, ja sam u Crvenoj zvezdi nekoliko dana sada, a 8 godina ja to vidim i osjećam. Ono vreme koje sam proveo van kluba. I uvek sam razmišljao o tome, jer pre svega mislim da Crvena zvezda mora da napravi tim koji može da bude prvak Srbije. Jer, pa posle da razmišlja o Evropi. A neće mnogo ona dogurati ako ne ide tim putem. I znate, jer ovdje sad ova publika, recimo koja je bila juče na stadionu, ona sad se ona zadovoljava s tim da pobedite Partizana, što je logično, jer to je naš najveći rival. Ali generalno se mora nastojati da Crvena zvezda, ja ne znam, ovi bilo 8 boda, sad je 5 boda, šta će biti do kraja, u kom će se pravcu razbijati. Kogod bio u Crvenoj zvezdi, bio Dragan Džajić, ili bio neki Vladimir Jugović, ili bilo koji drugi fudbaler, mora nastojati prevashodno i zbog lokalnog interesa i karaktera takmičenja, mora da nastoji da bude prvak države. Da bude prvak države i da pokuša tu ligu šampiona. A vi ako ste prvak države, onda morate da snimite kog dovodite. Mora da ima tu odgovornost i trener koji će dodabire. Trener je taj broj jedan čovjek koji mora da kaže, evo, treba mi taj profil igrača, klub će da nastoji. Sad, da li takav profil igrača postoji na našim prostorima ili ćete negdje da potegnete za nekim igračem, ali da treba se zaboraviti da vam dovodi bilo ko igrača ako ga ne vidite vi sami. Tako da, mislim, ja bar sam tako radio dok sam bio, tako sam želeo da radim, uvijek sam volio da se ja uverim. Znate kako, ne mogu ja da kažem, svi su igrači koje sam ja nekad dovodio bili pravi igrači. Možete vi da promašite, možete vi da dovedete dobrog igrača, bilo je takvi slučajeva koji su u svojim klubovima igrali odlično, ali kad dođu u Zvezdu, izgube se. Jeste, a velika većina je koji gleda sad Zvezdu, kaže, ja bi mogao da igram. Ima takvih igrača. Dobro, sad tu treba da se napravi jedna analiza, tu treba da bude dobar kontakt, trener, sportski direktor, da treba da se na taj način funkcioniše i treba nastojati na tome. Mislim, kažem, Zvezda to, ako iko može svojih prostora, to može Zvezda. Može, vidjeli ste vi, Zvezda ima ambijent, ima to navijanje, ima tu publiku. Navijači su jedinstveni, nisu razjedinjeni. Jasno, da. I to je to, ne smije se propustiti taj moment da se vole mnogo, žele to, ovako je, znate. Tako da, mislim, kogod bio, kažem, kogod bude radio, mora tome voditi računa. Došli smo ponovo sad u jedne teme koja je opet sport i pare. Ako bi gledali analizu dugova Crvene zvezde, lavovski deo tih dugova je dovođenje upravo vrlo spornih igrača za veoma ogromne pare. I neizbežna priča je priča o ulozi menadžera i sportskih direktora proteklih godina u toj sprezi. Mi kad bi sad nabrojali promašaje ove uprave od ovog Barkosa koji se sad prodaje za 30 miliona evra, koji je maltene najuren kao igrač sa dve leve noge, pa Kleo koji je Partizan uveo u Ligu šampiona, otpušten je maltene, nije vredeo tih para i tako dalje. Pa do čitave armije sada potpuno anonimnih igrača koji milione evra sada traže od Crvene zvezde. Možda vaša funkcija
nije da pravite pare, ali vaša stručnost možda je ključna da se makar taj segment ključni za Crvenu zvezdu stavi pod kontrolu. Jer ako se nastavi da menadžeri, ljudi koji nemaju taj kalibar koji vi imate, opet odlučuju o nekim milionima, koga dovodimo, koga ne dovodimo, pa Zvezda mislim da je propala zbog toga. Da ona nije propala ni zbog čega drugog, nego zbog armije pogrešnih investicija u toj oblasti. Koliko vi vidite sebe kao i možda jedino rešenje da se jer niko onda neće reći da je Džajice dogovorio sa menadžerom, to znači ne postoji, a imali smo nažalost, evo sad kad se pogleda mirne se Šišiće, neke Suzukije, čuda i tako dalje, zaprepastili bi se za koje pare. Znate šta, neću da ulazim u to šta je bilo pre 7-8 godina, što bih ja o tome diskutovao i ko ih je dovodio i kako ih je dovodio. I za koje pare ih je dovodio? Što ne, je zaista nisam ni bio u toku, niti ja sam pratio, kao što ste i vi pratili te utakmice. Nemojte ni meni toliko da misle da sam ja toliko sposoban da ja baš mogu sve da vidim. Kažem vam, vrlo je bitno u kom će smjeru Crvena zvezda da se prestroji u narednom periodu. I to sad treba sačekati ovih mjesec, dva dana, verovatno oko dva mjeseca, videti u kom će pravcu Crvena zvezda da funkcioniše u daljem periodu, jer mislim da tada će se znati i situacija oko svih ovih stvari o kojima ste vi sada pričali. Tako da, u ovom moment je moment prinudni, neki moment koji je bilo spašavajte se, gori kuća, treba sad, i to je, ja sam tako shvatio ovaj trenutak za sve ove ljude koji su trenutno u klubu. Šta će se odvijati narednih mjesec, dva dana, da sačekamo, da vidimo, to nije daleko, to će brzo da prođe. I ja jedino što želim ovako sad u ovoj situaciji od jučerašnjeg utakmice, da prođe ove tri utakmice na najbolji mogući način, kad je Crvena zvezda u pitanju. Kažem vam, hoće ljudi, ima sposobnih ljudi, ima dobrih želja ljudi koji mogu da učine i da pomognu, pa vidjet ćemo, valjda će se taj povoljan moment, povoljne klime za Crvenu zvezdu iskoristiti na najbolji mogući način. Ono što sam vas također htio da pitam jeste upravo činjenica da ovih 5 godina i taj način jednog psihičkog i fizičkog i zdravstvenog iscrpljivanja dovodi do jednog sindroma pametniji popušta, znate. I dovodi do sindroma da evo vi sad i čak kad završite tu celu priču. Evo ja sam pitao Jovana Šurvatovića u jednoj našoj prethodnoj epizodi. Pitao sam ga vezano za stadion, kaže u ovim okolnostima to je prosto degutantno pitati. Zamislite, i sad pitate čovjeka o Zvezdnom stadionu, kaže u ovim okolnostima to je degutantno pitati. Zato što su dovedeno u pitanje da li će da postoji Zvezda i dalje. Tako da. Da li je sada celokupni taj proces napravljen da se svima toliko zagorča život, da sada vi kad razmišljate da li ste spremni za novu rundu borbe, kažete, ja sam 5 godina ovdje dobio batine, daj da ja odmorim, da pustim nekom drugom, ili vi ipak imate u sebi snage da nakon svega ovoga u ovakvoj situaciji gdje se raspravlja o opstajanju i nestajanju Crvene zvezde, uzmete neku ulogu u tome i uradite možda nešto što može po meni da bude i važnije od osvajanja Kupa evropskih šampiona, a to je spašavanje Zvezde nakon ovakvog jednog masakra koji je prošla. Imate li vi u sebi snagu da nakon ovakvog jednog strašnog perioda uđete u novu rundu? Znate šta, sve ste vi to lepo objasnili i ja nisam daleko od tog vašeg objašnjenja koje ste iznijeli ovdje, i zato sam i rekao trebamo sačekati ovih mjesec, dva dana. Koncentracija je zaista sada u klubu na, bar što se sportskog dela tiče, na ovo o čemu sam vam pričao, a to je ove tri utakmice. Druga grupa ljudi gleda da sanira te probleme, a zaista u ovom trenutku ne mogu da vam kažem šta će se desiti i u kom će pravcu ići. Koliko sam ja spreman u ovom trenutku da uđem u jedan takav koštac, vidjet ću i sam. Prvo, može Crvena zvezda i bez Dragana Džajića, može bez svakog, Crvena zvezda je veliki klub, uvijek će se pronaći neko rješenje. Ovo ne znači da ja ostupam od bilo čega, naprotiv, ali vam kažem, sad je ozbiljna stvar
dosta me je zmija izujedalo da bih sada bio tako lakoveran i da tako uđem u nešto zašto ja budem smatrao da mogu, ja ću u tu stvar učestvati u toj stvari, ukoliko ne smatram da nije tako, da ne ide tim putem, onda svakako da neću. To ne znači, mislim, znate kako, imate razni sportista, fudbalere, pa evo ja sam bio u Zvezdi toliko, pa ja sam je proveo u tom klubu zaista mnogo i ne treba da pričam koliko je volim, koliko mi je stalo na kraju, ni u ovo sve ne bi ulazio u ove teškoće, da je stvarno ne volim na ovaj način na koji ja to osjećam. Prema tome želim, hoću, vidjet ćemo šta, u kojoj funkciji, u kojoj ulozi, mislim da, ali kažem vam, mora da bude jedna ozbiljnost, da vi osjetite da je to, da će to da bude održivo. Da je to održivo, pa onda možda razgovaramo o svemu tome. Vrlo bitna stvar o kojoj smo htjeli sa vama da porazgovaramo, vi ste opet čovjek koji je bio na čelu kluba i imao je različite kompanije sa kojima se sarađivalo. I različite kompanije su bile generalni sponzori fudbalskog kluba Crvena zvezda. Mi sada imamo jednu vrlo specifičnu vezu između postojećeg generalnog sponzora i Crvene zvezde. Složit ćete se zaista da, znači, da tu sad mi govorimo o tome da će sponzor da upravlja financijama, da sponzor daje novac pa kaže ne ulažem, ne dajem klubu da raspolaže kako hoće, nego mu dajem da raspolaže u omladinsku školu ili ovamo. Ona je jedan vrlo neobičan odnos. Koliko vi vidite da bi zaista i to partnerstvo trebalo da bude partnerstvo između sponzora i kluba, a ne neka vrsta priče u kojoj će se sad postojeće financijsko stanje Crvene zvezde iskoristiti da se na mala vrata sponzor pretvara u nešto što nijedan sponzor u Evropi nije. Da on postavlja financije u klubu, da on upravlja, da odlučuje gdje idu pare i tome slično. Znači, kako vi vidite uopšte ta dva entiteta, odnosi između fudbalskog kluba Crvena zvezda i bilo kog, američkog, ruskog, generalnog sponzora? To je dobro pitanje i niste daleko od istine i nije isključeno da tako bude. Ili da se na tom radi. Zato ja vama ne mogu da kažem, aha, to je tako, moguće je tako kombinacija. Ja sam vama i na početku razgovora i tokom razgovora uvijek potencirao nešto što će doći na dnevni red. Jasno. Tako da nije isključeno da neko iz Gazproma ili nekog sponzora bude na čelu kluba ili bude generalni direktor koji će da vodi financije. Zato vam kažem, treba sačekati ovih mjesec dana. Zato ja sam lično fokusiran na uspjeh sportski. Jasno. A u kom ćete se to pratiti i zato sam sve rekao da ne znate ni da li ćete u tome učestvovati. Da sačekam, jeste. Jasno, dobro. Eto, to je otprilike to. Gospodine Žajiću, da zaokružimo sa nečim, da kažemo, nekim pogledom u budućnost. Vi ste čovjek koji je prošao ceo svoj život sa fudbalom u Srbiji. Srbija na kraju u kojoj mi danas pričamo je zemlja sa najgorom demografskom slikom u Evropi. Mi smo prošle srede imali konferenciju koja se bavila demografskim trendovima. 87.000 manje školske dece ima 2011. nego što je bilo 2002. 16 ili 18 hiljada dece od 0 do 6 godina ima manje 2011. nego što je bilo 2002. Mi odumiremo i baza potencijalnih sportista se smanjuje. Sport nam je u ritama, sport nam je na kolenima i tome slično. Koliko vi vidite da oporavak sporta može biti možda jedna od posljednjih na šansi da se i demografski, i porodično i kako god hoćete ova zemlja makar zaustavi ako ne može da krene napred, i koliko je bez ozbiljnih sportskih kolektiva bilo kakva demografska budućnost i budućnost naše dece uopšte takva, jer vidimo da ovim godinama kad je propao sport, da je propala maltene i demografija u Srbiji, da imamo sve manje dece, sve manje talenata, sve manje nekih Džajića koji bi trebali da se rode ili nekih drugih i tome slično. Kako vi vidite, evo, vi ste čovjek koji ima i čerke i ima i neku budućnost pred sobom, da ulogu sporta u opstanku ove zemlje? Znate šta, moramo gajiti neki optimizam, bez toga nema ništa. Moramo shvatiti da je Srbija zemlja talentovanih ljudi, ne samo u sportu, u mnogim sferama. Dobro bi bilo da je materijalna situacija malo povoljnija, da su tereni bolji, da su uslovi za razvoj sporta bolji. Jer vidite da ipak
sportisti su značajan faktor za jednu zemlju. I mislim da se to se prepoznaje, da to narod prepoznaje. Ali treba im omogućiti osnovne neke uslove za neki napredak. Jer jednostavno činjenice da smo kao jedna mala zemlja ipak talentovani u mnogim sportovima. I da određeni sportovi zaista prave vrhunske rezultate. Kažem vam, treba biti optimista, treba verovati da će doći bolji dani. Rađaće se deca, rađaće se dobri asovi tu. Imaju oni svoje idole, imali su i do sada, nadam se i u budućnosti, na koga mogu da se ugledaju, jer samo tako, ako neko možete da postanete uzor, može i taj da vas prevaziđe, da bude bolji i da pravi bolje rezultate. Gospodine Džajiću, želim vam puno sreće i želim da nikada više ne radim intervju kakav sam radio prošlog septembra 2011. godine, a da ovakvih intervjua radimo, ako da Bog, puno, puno u godinama koje dolaze. Ja vam se zahvaljujem što ste me pozvali u emisiju. Rekao sam na početku i razloge zbog koji sam sve to prihvatio, i ako mi dozvoljavate ili ako dozvoljava emisija, želeo bih da poželim Cvetkoviću i Marinkoviću da izađu iz cele ove priče, jer mislim da su oni radili savjesno svoj posao i da to se desi u što skorije vreme. Gospodine Džajiću, baš sam time hteo i da završim. Profesor Stanišić je govorio o falsifikatima vezanim za vaš slučaj, međutim, po saznanjima koje danas konferenc centar ima, slični falsifikati su nađeni vezani i za gospodina Cvetkovića i Marinkovića, tako da će, ne znam da će i oni da budu sada bolirani, ali mislim da će nastavak tog procesa otkriti da taj sektor dokumentacije u tom vašem procesu vrvi od falsifikata bankarskih i da ovo što smo prošli put sa profesorom Stanišićem nabacili kao temu nije usamljen slučaj. Tako da, naravno da ćemo se mi time baviti u našem. Još jednom, veliko mi je bilo zadovoljstvo i hvala vam puno. Hvala i vama na pozivu. Ovo je bila, dakle, 98. epizoda TV serijala Danas konferenc centra Dođite na stadion u ovom vanrednom izdanju. Sledi naredna i nastavit ćemo da se bavimo problemima infrastrukturnog i ekonomskog opstanka sporta u Srbiji. U svakom slučaju, veliko nam je zadovoljstvo da vidimo da se ipak nešto pokreće i da oni koji su bili lovci na poštene i čestite ljude sada su lovina. I nadamo se da neće biti usamljeni i da će oni koji su odgovorni za slom sporta u Srbiji u našim narednim epizodama u jednom drugom formatu biti adekvatno žigosani. Puno vam hvala, pratite nas i nadalje, hvala vam na pažnji i prijatno.